Ne stoji nikome plava. Još jednom. Može. Evo, piješ to ovaj. Jeste najstariji ovdje član? Nije, on je stariji pa sam ja. Ja sam 72. druga godina, a ovo je 90. Sad sam vidio da još kosiš kao momak. Pa jesi ima i to svotim kondiciju održavam. Samo mlađih nema za kosom, kao da se stide. Nema, da. Ali ja to držim malo u redu. Ja sam tamo malo, ja sam pokupna trava, ja sam pripremio za sitnu travu, tako idemo se tamo stivali, idemo tamo za malo sitnija trava. Ali ono će ja sad kad malo ispričam, ja ću ono tamo na kraju, ima neka šekera. Može. I to održavam kosim ručno i dajem glavu. A to mi je jedna za voda. Ujutro zarose sat, 2 vremena i tako. Pa se osuši da glavu dadnem i opet tako održavam 4-5 puta. Šarej koja bi ne ovo jela. Ovo tamo